Znači, više nisi pri Međimurca, pa je li moguće? Sad vam u pravoj firmi. Je, trebalo sam na veze povleći da ga zemlju, je. Zagorca. Čekaj, sada mi je šef došao, rekao da ne budete došli igrati. A, dobro, dobro, već. Da. To ti je od Antonija šef. On je moj prijatelj. Kako je SKRG? Kam idemo jebati? Pa vlašu hižu, uopće me ne zanima drugo. What? Tam. Kako? Malo smo kasno skočili, ali dobro. Gle, penezi jebate tam. Lepša mi je grafika s novom grafičkom. A ja? Čekaj, već ti vrti. Kako? Kako misliš već? Ja sam mislim da si tek, tek kupil pa da si duš služao. Ne, ja sam kupil to u 7 mjesecu, to mi je za rođendan bilo. A da. Pokloniti mi nju za rođendan. A da, pa kak ti onda blue screen je, evo te. A, znaš kaj, ja mislim da neke korupta se nakon nekog vremena Windowsi, jer imam 4 godine već. I onda sam ti ranal neki, ma, 15 vrsti check diska, check disk restore i te pičke materine. Nadam se da neke pomoglo. Kje pa to, nekakvu škatulju sam pobrao, ne znam kaj je to. Ja bom stisnuo. Žene i alkohol. Gle, gle supplies. De, kaj? Pa gledam mapu. Kje pa to? Pa to sam dobil neki perk. To ti je kod senzor koji ti javlja nesu. Ali čekaj, ovo je ispod zemlje, nije? Pa ispod zemlje negdje. Idem ja po ovu rozu. Volkstugal! Blizu nas su nedregodavi. Ah, meni se čini da mi ja kupilo ovaj Call of Duty novi. Ne da ti se čini, nego ga buš kupio sigurno. Armor box? A gle, kužiš kad bi znal da, da ne bude cheatera, opće me drugo ne zanima, iskreno. O, neko se dropa. Neko je loadout hitil nas. Ja sam hitil loadout. Neko je tu naše kući. Dobro. Imam neki prototype sam našao. Tu iza tebe! Oh shit. Prokleto smeće. Nisam ga uopće skužil, prokleto. Ubio si ga. Nekakve prototype sam našao. Da. Još je neko. Dva crvena prototype sam našao. Ja nikog ne vidim na senzoru. Čekaj. Još ti tako niste igrali dok su bili zombi. Kako je bilo jebeno. Oni kaj skačuju jako. Jeee, no, možda bi to neke je fuj. Bije. Ali, ko to puca jebote kada ne znam. Dve zlatne puške sam naš. E, čekaj, te treba self revive drinki kupiti, ne? Opa. Već pa zaboravio, radiš na con? Gdje su pare? Rage serum, kepa je to jebote. Searching for supplies. Let's get some new toys. Kepa je to. Ko? Nekakav serum. Serum istine. Lo. Ke brže bežim jebote. Pa kaj su tu sve zmislili, bog te. SMG located. Assault rifle located. Done with the search. Returning to base. E, nekakav serum sam našao, dečki. A to ti onak, to samo nemoj vužgati kad ideš u borbu, vužgi onak 3 sekunde prije. E, imate tu prototype puške, gle. E, dečki, a ko mort igral Hello at Lose? Ja sam igral, da. Sigal noćne mape. Ja nisam. Ali ja sam dodavno ni igral, kad pa su došli nove mape? Onda sam igral. Čekaj, nisto nemaš noćnih, ne? Ima, kako ne? E, idemo u našu hižu. Neko je u našu hiži, pazi. Vidim da se smiju neke heletluze, prdaju se s heletluza. Kaj idemo po ovaj, zarešimo ovaj zadatak. U našoj hiži su? Da, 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 da. Jedan manje, jedan manje.
Kola leda. Treći je tu jedan putu. Bravo. Riši glupana. Mama ti sestra. Idem ja po ovaj. UAV, di je ovaj kurac, self, tu je. Ja sam si kupio self. Zapravo ja bi trebao ići da... A UAV smo dobro, pa gledaj, nema nigde ovaj nikoga okolo, evo. A imam self, koji sam ima idiot. Ja isto imam self. Armor plate bundle, supply box UAV. Ja imam munition box, uzmite armor box, ako je moguće. Ja imam armor. Jesi ja samo promijeniti loadout-ija? Ja isto. Ja si ne menjam, ali ja bom imal ove neke zlatne puške, jednom si zel možda ghosta. Ja sam se zel one šitke ti replenisha. Puške. Ja sam se zel sačmaricu. Velika ti je one ili two. Two shot kill bi trebalo biti. Ketupke. Snajpere su ti... Snajpere su vam popravili, tako da znate. Pušku sam si tamo stavljeno po pušku. Bili su shit, ali nisu više. Snajperi su dobri, veliš, a? Mislim, okej, ono. Bolje neka je bilo prije mjesec, ali nisi ni mogli igrati snajperima. Znači, ja sam zadnji put to pokrenuo dok je King Kong došel jebati, bok. Da, ono sam jednoga. Ti si hito? Gore na tornju, ali to tam pucaju, to, na zgrade. Nemam pingu. Hitim na toran, još jedan put. Hoćete hitim munition box, podem po armor box. Imam armor. Imaš, ok. Ja vam izgleda puno. Armor. Imam ja armor box. Ko pa to bacam? Ja sam i gore hitlo rekao, možda je gubio. Ali ništa. E, gore na tornju je. Tu. Sad sam na toran hitel. Ko, tišel je kat ispod. Fire cell, ajmo fire cell. Uzemi si gas masku, precision, idemo. What the fuck? Ti se pucate. Ja sam zrak gađao. Pitao sam i gore jesu. Zemo uov. Ne brem, supply box uov. Kakav supply box uov? To ti je za taj supply box, kaj vidiš supply boxe. Gdje je u našu kuću? Beži. Aha, čekaj, zovem armor box. Beži, klaster. Ja sam im gore hitim klaster. Gle, kaj sam isporušio, glavo. Dvojicu. Gdje je to? Dvojicu. Gore na kotornja. Hiti sada im downom. Na toranj? Ne, tu. Kako tu crowded? Crowded. Jebem ti crowded da ti jebem u šumi. Dalo sam ih tri. O, neko me gađa. E, tri liner vam inače je dobar i car, ali od Vanguarda car. Evo ti tri sam ih downal, ali... Lijevo od kuće su. Klošari. Ja imam close combat, tako da znate, ja imam SMG i pumpericu. Evo ga. Znači imaš tam lika, imaš tu unutra. Dajmo. Idemo odmah. Kapa. Idemo v krug. Je, nego?
Desno, idemo, skaču, skaču, da. Koga, Bugi me nagađa. Aha, ali bom ja pobegao. Jebo ti tu, crowded matter. Evo, vi ste gore, evo, pičku materno. Čekaj, još gore, drinke. Kaj? Još gore. A ne znam kako ga dođemo još gore. Dropaju se negdje gore, sigurno. Pa je sad. Čekajte, čekajte me, nemajte bez mene. Okay, čekaj. Nema nikoga. Ali budu sad došli gore. Paldi, bacam ovo, airstrike. Ispod nas su. Pazi kao neko će s vratama da vidim. Kupuju se, kupuju se. Abo to vin, abo to vin. To ga drti to mi. Ja pazim tu vrata. E! Aha. Čuj, tu gore, tu gore, tu gore. Zaprli su. Dropaju se tu na terasu. Evo, baci se, baci se. Down on? Da, malo dolje ovite kada sam po vreme. Dobro sam u poziciji. Neko je gore, ima os, plavo, vidite. Ispod nas je neko. Čega? Jebote. Tu ispod da, nas. Čit, negdje pucaju, ne znam otkud. Ispred nas, ispred nas. Liza. Gore na kući. Dečki, beđemo nazad unutra. Aaaa, piši, piši. Ja sam v kući. Ubegal mi je gore, kurva. Drinki, nemoj crknut. Nemo, nemo. Ićeo sam. Čuje mi. Tu su morda. O, 3 na 2 smo. Gdje su klošari, gdje su klošari, gdje su klošari? Ispod nas. Hoćete armor box? Evo ih tam. Evo tu ti je armor, ja. Evo ga, iza je. Dva su iza. Downer, jedan downer. Oba dva su downerni, oba dva su downerni! Kaj, ima još koga? Tu je, ovo je za menom, ovo je za menom, ovo je za menom. Ovo je za menom. To! Trepane. To te ja pitam. Imao sam trackera pa sam vidio kada me bežilo. I mater. I tak. Opa, vin. Bez pardona. Ja, dečki, zima dolazi, moramo se opet online družiti, evo te, kaj vam je? Ne? Za mjesec dana bomo kleli pak. Yes. Čiteri, evo je. Super. Želite još? Je pa kaj, sad. Spad bi išli ili kaj? Pa ne, pa pitam je, evo te pa kaj. Ne. Ili hoćete šefom iti igrati, ovo. Ne. Ču mene. Ne.